prisvira na kraju i sad imamo jedno novo izbrođenje. Nažalost, s nama nije Granit Kubilin, Andrija Matreja koji je sponsor ovog festivala i sponsor Konstantin Frontosvijek. Tako da ćemo na njegovim instrumentima sada da izvedemo ovaj... To je kvartet Konstantin, da se tako zove. Da, kvartet instrumenta. Kada ćemo probati nešto kratko, da ćemo na kraju prvog dela za vas.